Pirot je nekada bio trgovačko-zanatski centar. Danas je u gradu svega nekoliko obućarskih radnji. Branislav Tošić u svojoj radionici uglavnom popravlja staru obuću. Kaže da posla ne manjka. Pored toga što je odličan zanatlija, Tošić je i sjajan umetnik. Šteta je što pojedini zanati izumiru, ne samo ovaj, nego i neki drugi, jer ipak zanat je i umetnost i teško se postaje dobar majstor, treba niz godina, puno vremena. Mali broj ljudi je zainteresovan, pogotovo mladih, za ovaj posao, tu treba puno napora, puno strpljenja i puno odricanja. A to moje strpljenje sam postigao s lekarstvom, mozaicima, tako da ima nešto što je korisno u zanatstvu što može da se iskoristi od umetnosti. Zidove Tošićeve radionice krase njegova majstorska priznanja. On se bavio obućarstvom još od 1983. godine. Karijeru je počeo u industriji obuće Ljubomir Kartaljević, gde je radio kao dizajner i modelar obuće. Pravio je obuću i specijalno za pozorišne predstave i za plesače plesnih klubova. Poznavao sam industrijsku proizvodnju obuće, onda i sve iz knjiga što sam mogla naučiti i pročitati, ali to nije bilo dovoljno. Morao sam sebe da usavršim, da budem kompletan majstor kod privatnih obućara, recimo jedan od vrlo stručnih ljudi koji je napustio Kartaljević. U to vreme mene je zvao da u slobodno vreme idem da njemu pomognem malo oko ovog posla i ja sam onda za vrlo kratko vreme ušao u sve tajne ovog zanata. Majstor Bane ima poruku za mlade. Dolaze dosta mladi ljudi kod mene, vidim da su jako frustrirani, razočarani, da su u jednoj bezizlaznoj situaciji. Ja njima predlažem da veruju u sebe, a najbolje da se opredele za neki zanat, jer ovo vreme je vreme zanata, prošlo je vreme fakulteta, ipak je zanat onaj koji uvek vredi. Branislav Tošić pravi i novu obuću. Kaže da planira da po narudžbini mušterije pravi i visoko kvalitetnu obuću.